Dobro veče i dobrodošli u jedini kviz ili jedini labirint na svetu gde možete sresti glumce, rimske bogove, Chopina, Mozarta i mnoge druge važne ličnosti našeg čovečanstva. Ali što je najbolje u celoj priči, ti likovi mogu da vam postave i jedno ili više pitanja. Naravno, ako znate odgovor na ta pitanja, onda ste vi pobednik labirinta i otići ćete iz labirinta sa jednim velikim, velikim iskustvom i sa malo nešto keša. Ali ako ne znate, možete vrlo lako da ostanete zarobljeni u zidinama labirinta. Da li ste spremni za još jedan izazov? Jeste. Onda krećemo! Neko ko će pokušati da pobedi labirint, prvi takmičar večeras, Stanko Bosnić. Stanko, dobroveče i dobrodošli. Evo malo da se okrenemo bolje kamerama, čisto da vas se zapamte kod kuće, ako s kojim slučajem ostanete u zidima labirinta, čisto da vas imaju negde u nekom fajlu u glavi. Vi ste vrlo radoznao čovek, to ste negde pročitao. Šta kažete za sebe? Pa da, ja sam radoznao, otkako znam za sebe, od uvek sam voleo da čitam i gomilu nepotrebnih podataka sam skladištio. Sad koliko će to vredeti u labirintu? To ćemo da vidimo. Stanko, želimo da pobedite labirint i da izađete bogatiji, ako ništa drugo, samo znanje. Birajte vrata levo ili desno? Pa, nekako mi je levo, bliže srcu. Znači, ova strana. Izvolite i srećno. Hvala. Gospodine Bosniću, dobroveče i dobrodošli u labirint. Dobroveče. Jedino komuniciramo preko kamere, to jest monitora, tako da niste sami, a ja vam držim palčeve da odete iz kviza kao pobednik. Hvala vam, Dejane. Pravila su sledeće. Svaka soba u labirintu ima tri pitanja. Tačan odgovor na pitanje ima svoju vrednost. 10.000 dinara, 20.000 dinara, 30.000 dinara. Maksimalna vrednost jedne sobe je 60.000 dinara. Ukoliko osvojite više od polovine maksimalne sume, to je više od 30.000 dinara, labirint će vam pokazati pravi put. Ukoliko osvojite manje od 30.000 dinara, ostaćete na istom nivou, ali ćete zadržati osvojenu sumu novca u toj sobi. Ukoliko osvojite tačno 30.000 dinara, imat ćete mogućnost da birate kroz koja vrata ćete proći. Jedna vas vode u sledeći nivo, dok će vas pogrešan odabir zadržati na istom nivou. Da li je to jasno? Kristalno. Kristalno. Dobro, onda kristalno možemo da krenemo. Publika iza mene je nestrpljiva da vidi vas, Stanka Bosnića, koji je prvi takmičar večeras u kvizu Labirint. Srećno! Hvala. Ja sam Kleopatra VII, poslednja žena faraon i vladarka Egipta. Za vreme moje vladavine Rim je bio na vrhuncu moći, a ja sam pokušavala Egiptu da povratim stari sjaj. Koji grad je bio prestonica Egipta za vreme moje vladavine? Pod A, Luksor. Pod B, Aleksandrija. Vreme sad. Ptolomejevići su vladali u, pod B, Aleksandriji. Da li je to tačan odgovor? To je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Hvala. Aleksandrija je bila prestonica Egipta, a Cezar prvi Rimljanin kog sam učinila svojom lepotom. Pošto je pobedio u građanskom ratu Pompeja, došao je u Egipat i omogućio mi vladavinu. Drugi Rimljanin kog sam zavela bio je Marko Antonije. Sa njim sam se zajedno borila u jednoj bici, a da li znate protiv kog rimskog vojskovođa? Pod A, Lepidusa. Pod B, Oktavijana. Pod V, Krasusa. Pod G, Nerona. Vreme sad. Neron definitivno nije, on je došao nešto kasnije i voleo je da se bavi hrišćanima. Krasus takođe mislim da nije, on je nešto ranije. Moj odgovor je pod B, pod B, Oktavijana. Oktavijana, neko koji sigurno delujete kad ste rekli pod B, Oktavijana, da vidimo da li je to tačan odgovor. To je i tačan odgovor, bravo Stanko. Poraženi smo u velikoj pomorskoj bici kod Akcijuma od strane Oktavijana.
Po povratku u Egipat, ne želeći da sačekam njegov triumfalni dolazak, izvršila sam samoubistvo, tako što sam gurnula ruku u leglo zmije otrovnica. Mojom smrću završena je vladavina dinastije koja je ustanovljena još u vreme Aleksandra Makedonskog. Kako se zove dinastija kojoj sam pripadala? Vreme je sad. Ovde nemate ponuđene odgovore. Da, kao što rekoh, Kleopatra je pripadala dinastiji koju je osnovao Ptolomej. Dakle, Ptolomejevići. Ili Ptolomeji. Ili Ptolomeji. To je tačan odgovor, tako je. Bravo, Stanko, bravo, bravo. Dinastiju Ptolomeja osnovao je Ptolomej, jedan od generala u vojsci Aleksandra Makedonskog. Muškim naslednicima davano ime Ptolomej, a ženskim je uobičajeno bilo Kleopatra. Vama želim da bez poraza pronađete izlaz iz lavirinta. Doviđenja. Doviđenja, Kleopatra. Dobro, odlični ste bili. Sva tri pitanja ste znali i odmah da potvrdimo. Osvojena suma u prostoriji je 60.000 dinara. Preostalo vreme, 14 minuta 32 sekunde. Samo 30, odnosno 28 sekundi ste potrošili na odgovore. Lepo, sve je to okej. Što znači da ovoga trenutka vam se otvaraju samo jedna zelena vrata. Da vidimo da li krećete levo ili desno. To je pravi put za izlazak iz lavirinta. Izvolite. Hvala. Evo vas dalje. Dobrodošli u ovaj nivo. Hvala. Kako se sada osjećate? Pa, dosta opušteno. Dobro, to mi se sviđa, to mi se sviđa, tako i treba. Ne delimo ovo sve klaustrofobično, ne? Ne. Vrlo je dobra forma i nisam uopšte, hoću da kažem, vrlo sam prijatno iznenađen, i radujem se nečemu ovako novom i vrlo svežim. Hvala najlepše, ali nemojte mnogo da se opuštate, pošto Lavrint ne voli mnogo opuštene takmičare, jer u tom kontekstu on vam pušta je verovatno i teža pitanja. Šalo na stranu, dobrodošli u igraonicu. Da li ste spremni? Ja sam. Ajmo da krenemo odmah sa prvim pitanjem. Prvo pitanje glasi, koliko ovaca ili ovaca, ali bit će da je ovaca, ima na slici? Pod A 16 ili pod B 17. Vreme sad. E sad, gospodine Postiću, trebalo bi... 16. Vaša sokoćala da izoštrite. Mislite da je 16? Hajde da brojimo. 17. Sporo broj. Ili ste prebrzi bili? Možete malo sporije, nema potrebe da žurite, imate vremena. Još 14 minuta, 23 sekunde. Lagano, molim vas, lagano, nemojte da žurite. Idemo dalje. Drugo pitanje glasi. U kom klubu Saša Đorđević nije igrao? A. Olimpija Milano, B. Fortitudo, V. Scavolini ili pod G. Benetton Treviso. Vreme sad. Iskreno da vam kažem, na ovo pitanje ne znam odgovor. Loše stojite sa košarkom ili sa Đorđevićem? Đorđevića vrlo poštujem i ono što pogotovo sada radi, ali generalno sport nije mi jača strana, pa ću da kažem da je to pod B, Fortitudo. Fortitudo, pod B. Nažalost, to je netačan odgovor. Tačan odgovor je Benetton Treviso. Za sada ništa, dva pitanja ste pogrešili, da vidimo da li ćete znati treće pitanje koje vam donosi 30.000 dinara. Pitanje glasi. Koji film Emira Kusturice nedostaje? Vreme sad. Šta vidite na ekranu? Otac na službenom putu, ili tako, Dom za vešanje, Underground. Koji film nedostaje? Sećaš li se Dolly Bell? Jeste sigurni da li je taj film? Pretpostavljam. Pa jeste otac na službenom putu, Dom za vešanje. Kanski pobednici. Ostaću pri odgovoru. I vaš konačan odgovor je... Sećaš li se Dolly Bell? Sećaš li se Dolly Bell? Nažalost, to je netačan odgovor. Tačan odgovor je Arizona Dream. Dobro.
Inače, nisu u pitanju nagrade, nego su redosledi snimanja, odnosno redosledci filmova koje je Kusturica snimao. Dobro, znači, jedna crvena vrata se otvaraju. I ostajete u istom nivou. Izvolite, krenite. Hvala. Malo ste zalutili, gospodine Bosniću, ali nadam se da ćete uspeti posle ovog nivoa, odnosno posle tačnih odgovora, da pronađete prava vrata i da nastavite dalje do pravog izlaza. Možemo da čujemo pitanje? Može. Slušamo. Dobro veče. Ja sam Srđan Jovanović, glumac, stand-up komičar i autor serijala Glavom kroz zid. Jedna naša epizoda bavi se temom penzija i kako doći do nje. S obzirom da se starosna granica za odlazak u penziju stalno povećava, uvode se neka nova pravila, možda za koju godinu bude i test, ko uspe da iščupa kašičicu iz pudinga, ta je radno sposoban. Mene zanima, sa koliko godina muškarci u Srbiji odlaze u penziju? Sa 65 godina ili sa 68 godina? Vreme sad. Kako vi stojite sa pudingom? Sa pudingom dosta loše, više sam zasutlijaš. Znam da je nešto zakonodavstvo menjano, ali reći ću pod B, 68. 68. Nažalost, to je netačan odgovor, 65 godina. Tačan odgovor je 65 godina. Lepo. Samo nemojte dugo da razmišljate, jer granica može da se pomeri dok vi smislite šta je tačno. Idemo na ono od čega se živi, a to je privlačenje stranog kapitala u obliku dragih nam stranih turista. Eto. Vole ljudi da dođu ovde da se provedu Guča, Exit, Roštilj i tako dalje. A i mi smo dobri domaćini. Prvo kad oni dođu, naučimo ih lepo naše psovke, da ljudi razumeju šta im govorimo. Pitanje glasi, koliko stranih turista je prošle godine posetilo Srbiju? Njih 56, 560.000, 848.932 ili 1.030.000. Kako stojite sa ovom granom, gospodine Bosniću? Zaista nisam čitao oficijalne statistike. Pa dobro, mi smo, morate priznati, ovako zemlja gde ima šta da se vidi, je li tako? Da, samim tim otpada po da. Znači nije samo Exit ili Guča, imamo mi tu još nekih planina, je li tako? Mislim da bih čuo podatak da smo prešli milion, da bi to malo više odjeknulo. Dvoumim se između B i V, pa onda verujući u našu zemlju i voleći je, onda naginjem ka većoj brojci od 848.932. A mislite da bi se negde onako čulo da je posetilo preko miliona? Mislio sam da bi to bilo više u medijima eksponirano. Ali eto, pogreši. Tačan odgovor je 1.030.000. Sjajno, pošto ta cifra raste iz dana u dan, znači privlačimo te ljude. Mi smo krenuli, takvi kakvi jesmo, ka Evropskoj uniji. Što je lepo, to je naš cilj, idemo tamo. Doduše, taj put traje malo duže. Traje ko gospodar prstenova sva tri dela zajedno, ali izdržat ćemo, jel? Pitanje, koliko Evropska unija ima zemalja članica? Bez ponuđenih odgovora, vreme sad. 27. Kao i stopa ste to rekli. Ste sigurni? Da li ste sigurni? Da. Aj, pokušajte još jednom da saberete. Sad ste me. Verovatno ste čuli negde podatak da je 27, jel da? Negde sam čuo, ili treba da uđe 27 ili 27. O, Bože. Eto, to je bila mala pomoć od mene. 28. 28. E, to je vaš konačan odgovor. Jeste. I to je tačan odgovor. Hvala. Tačan odgovor je 28 zemalja, članica Evropske unije, zajedno sa Hrvatskom, koja je poslednja koja je ušla. A mi smo na tom putu. Samo što nismo. Evo, do kraja ovog kviza, ma dok izađete iz lavirinta, mi smo verovatno već u Evropi.
Hvala Srđane, ali ja bih voleo da naš Stanko izađe pre nego što mi uđemo u Evropsku uniju, jer ipak je, da. Dobro, Stanko, 30.000 dinara ste osvojili u ovom nivou, u ovoj prostoriji. 11 minuta 51 sekunda je vreme preostalo do izlaska iz lavirinta, znači imate još vremena. Crveni se samo jedna tačkica, nije strašno. Sad trebalo bi da izaberete da li levo ili desno. Pa ostaću veran levoj strani. Da vidimo šta kaže lavirint. To su prava vrata. Dobar izbor, izvolite, idemo u sledeći krug. Dobrodošli dalje, Stanko. Sad ste na pravom putu, lepo, fino. Nadam se da se ovako sad i prijatnije osjećate, sigurnije. Pa, jeste. Bio sam se za trenutak prepao da će ipak Minotaur da odradi posao. Da se pojavi negde. Dobro, 11.51, preostalo vreme, osvojena suma za sada 90.000 dinara. Jel možemo dalje? Možemo. Možemo, idemo dalje. Ajmo na sledeće pitanje. Hola, moje ime je Don Chico Felipe Caetano Lopez Martinez i Gonzales, ali možeš me zvati Chico. Rođen sam 1961. godine kao strip junak i verni prijatelj Zagora Teneja. U prevodu sa jezika starosedelaca Amerike, njegovo ime znači duh koji hoda, duh sa sekirom. Vreme sad. A, duh koji hoda. Jeste prelistavali malo te stripove? Da, bilo je tu i problema sa mojom majkom koja je insistirala da se više bavim školom. Pa možda da ste nju slušali, možda bi odgovor bio i drugačiji. A? Duh sa sekirom je tačan odgovor. Inače, duh koji hoda, ako se ne varam, to je bio fantom. Zagor Teney je duh sa sekirom, a poznat je i kao gospodar Darkwooda, oblasti u Severnoj Americi, kod velikih jezera. Moram nešto da pojedem, a dok ja žvaćem, ti mi reci kako glasi pravo ime Zagora Teneja. Patrick Weidling, Yannick Leroc, Marty Žak, Kit Carlson. Vreme sad. Pod G nije. Kit Carlson nije. Dobro. Sistem eliminacije, sviđa mi se to. Šta još vam nije blisko? Pa recimo da ne bih rekao da je slovenskog porekla, pa bih odbacio Janika. Dobro. I onda mi ostaje Marty Žak i Patrick Weidling. Mada ovo je Yannick Leroc. Po meni bi trebao da bude Francus, ali dobro. Aha, da. Marty Žak, šta ste rekli? Marty Žak i ne znam, pa ovo je jedino vuče na anglosaksonca. Po da, pa ću se opredeliti za Patricka Weidlinga. Obeležite po da. To je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Pravo ime moga velikog prijatelja je Patrick Weidling, a omiljena uzrečica mu je hiljadu mu bubnjeva Darkwooda. A kakav bih Meksikanac bio da ne volim da jedem i da ja nemam svoju uzrečicu? Dobro se zamisli, kako glasi moja uzrečica? Bez pomoći, vreme je krenulo. Kako glasi Čikova uzrečica? Karamba i karambita. Karamba i karambita. Tako je, to je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Karamba i karambita. To je moja omiljena uzrečica. Ja sad odoh da završim sa jelom, a ti, ako želiš da imaš ovakav stomačić i da nešto pojedeš, pronađi put iz lavirinta. Adios. Adios. Adios, amigo. Da, da. Dobro. Lep stomačić. U stvari, lepa pitanja. Lepa pitanja. Ajmo da vidimo kakav im je skor posle ovog kruga. 10 minuta, 58 sekundi do kraja. Osvojena suma u prostoriji 50.000 dinara. Divno, lepo, fino, lepršavo. Što znači, otvaraju se samo jedna pozitivna zelena vrata u kojima ćete vi krenuti. Stanko, srećno. Hvala. Izvolite. Hvala.
Dobrodošli dalje, Stanko. Još 4 koraka do izlaska iz lavirinta. Ajmo da vidimo, da prizovemo prvo pitanje. Dobroveče, ja sam Sandra Perović, novinar i filmski kritičar Radio Televizije Srbije. Pogađate, pričamo o pokretnim slikama. Više od 8 decenija Američka filmska akademija dodeljuje najprestižnije filmske nagrade na svetu, najboljim ostvarenjima, njihovim stvaraocima i protagonistima. Dodelu prati i glamurozni defile poznatih reditelja, glumaca i producenata na slavnom crvenom tepihu na Beverly Hillsu. Nagrada koju Akademija tradicionalno dodeljuje svake godine zove se Zlatni globus, Oskar. Vreme sad. Pod B, Oskar. Oskar, kaže Stanko, i to je tačan odgovor. Naravno, najprestižnija filmska nagrada na svetu još uvek je Oskar. Dodeljuje se od 1929. godine i mnoge slavne glumice su u dugoj istoriji nagrada Američke filmske akademije osvajale zlatnu statuetu. Međutim, samo je jedna velika zvezda u istoriji Oskara apsolutna rekorderka po broju nominacija za ovu laskavu nagradu. Ima ih ukupno 18. O kojoj holivudskoj divi je reč? Judi Dench, Elizabeth Taylor, Meryl Streep, Sharon Stone. Vreme je sad. Odbacio bih znači, Sharon Stone. Znači, sistem eliminacije u redu. Što, ne sviđam se Sharon Stone? Ne, daleko da zameram nešto njena iz glumija, ali mislim da nije dosegla taj nivo da bude nominovana 18 puta. Iskreno da budem, više mi se sviđa njen izgled, ali ako ste vi rekli gluma, u redu. Da, na to sam mislim. A, ovo što sam ja rekao, dobro, sviđa mi se to, idemo dalje. Dvoumim se između Liz Taylor i Meryl Streep. I onda ću se odlučiti prema ličnom afinitetu. Odlučit ću se pod V za Meryl Streep. Obeležite Meryl Streep. To je tačan odgovor. Meryl Streep je do sada osvojila 3 Oscara za filmove Kramer protiv Kramera, Sofijin izbor, a 2012. za ulogu Margaret Thatcher u filmu Čelična lady. Ipak, nameće se pitanje, ko je osoba koja je osvojila najveći broj Oscara, ukupno 26 u istoriji dodala ove nagrade? Bez pomoći vreme sat. Znači, koja osoba je osvojila najveći broj Oscara, ukupno 26 u istoriji ove nagrade, pita vas koleginica. Mislim da se ne radi o glumcu. Pre bih rekao da je neko od filmskih trudbenika. Odlučit ću se, iskreno ne znam, odgovor za Hustona. Za Johna Hustona. Ali iskreno ne znam. Da li je to konačno odgovor? Voleo bih da mogu nešto približnije da kažem. Dvoumim se između Hustona i Spielberga, ali bojim se da ni u jednom, ni u drugom slučaju nisam u pravu. Pa, eto, možda... Houston. Dobro. Vi ste rekli Houston i to je vaš konačan odgovor. A kad bi se samo prisetili naše priče sa početka... kviza lavirinta i te crtene junake gde sam spominjao, ali nije bez razloga. Lavirint se igra od samog početka, od samog ulaska. Walt Disney, da čujemo koleginicu. Walt Disney ima najviše osvojenih Oscara u istoriji. Dakle, osnivač kuće Walt Disney od 26 osvojenih nagrada Američke filmske akademije dobio je 4 počasne. Za kviz Lavirint, Sandra Perović. Hvala, Sandra. Fantastična pitanja, nešto smo i naučili i zahvaljujući i vama, gospodine Bosniću, ali pre svega odličnim pitanjima naše koleginice Sandre Perović. Dobro, da vidimo gde smo, šta smo. Očigledno ćemo opet 2 koraka napred, 1 nazad. Preostalo vreme 9 minuta, 15 sekundi. Imate još vremena, imate lagano, nemojte da žurite. Osvojena suma u prostoriji samo 30.000 dinara, što znači opet morate da se kockate ili igrate na sreću. Levo ili desno? Do sada je bilo levo, je li tako? Pa da, bilo je 2 puta levo i 2 puta sam prošao.
teorija verovatnoća bi me opovrgla i onda ću da kažem desno. Desno? Dobro, vidimo da li će ta vrata biti prava. Ipak je trebalo levo. Izvolite desno. Hvala. Malo tapkate u mestu, gospodine Bosniću, nemate mnogo vremena, još 9 minuta i 15 sekundi predviđeno vreme za vašu učešću u kvizu Labirint. Za sada osvojena suma 170.000 dinara, lepo to zvuči, ali treba je dovesti do samog kraja, bit će to mnogo više, ali idemo dalje. Prvo pitanje koje glasi. Ko je autor ove slike? Pod A, Uroš Predić, ili pod B, Paja Jovanović? Vreme sad. Ovo pitanje vredi 10.000 dinara. Ovo je slika krunidba Dušanova. I... Bože, sad ću se osramotiti. Mislim da je uradio Uroš Predić. Htio sam da kažem da se nalazi u muzeju u Beogradu, a vi kažete da je vaš odgovor Uroš Predić. Da. Da li ste vi to sigurni ili razmišljate, pitam ja vas sad? Pa razmišljam. Da li ste bili u Narodnom muzeju? Nažalost, moram da priznam da nisam. Nisu ekskurzije vodile na tu stranu, dete sa sela. Ili je bio zatvoren zbog renoviranja? Da, mnogo mi liče i ovi likovi na seobu Paja Jovanovića. Ajde, igramo se. B, Paja Jovanović. To je vaš konačno? Konačno. Paja Jovanović. Tačan odgovor. U redu? U redu. Dobro. Idemo dalje, idemo dalje, idemo na sledeće pitanje. Sledeće pitanje glasi. U kom gradu je proglašen Dušanov zakonik? Pod A, u Prizrenu, B, Skoplju, V, Peći ili G, Nišu? Vreme sad. Pa, u ovom slučaju je pod B, da skratimo u Skoplje, ali radi gledališta potrebno je reći da je tu proglašen drugi deo Dušanovog zakonika, a prvi je proglašen u gradu Seru. I mi smo večeras nešto i naučili. Zahvaljujući vama, gospodine Bosniću, to je tačan odgovor. Idemo dalje, još 20.000 dinara, za sada imate 30.000 dinara u ovom krugu i da vidimo koje je sledeće i poslednje pitanje u ovoj igronici, u ovom nivou. Pitanje glasi, u kojoj crkvi se nalaze mošti cara Dušana? Vreme sad. Mošti cara Dušana se nalaze u... U Žiči. Da li je to konačan odgovor? Ne mogu da otežem dalje. Žiči. Dobro. A da vas pitam, da li ste nekad bili u crkvi Svetog Marka u Beogradu? Verovatno jeste. Jeste. I sad ste svesni toga da se tamo nalaze mošti cara Dušana. Jeste. Dobro, ajmo da vidimo šta kaže vreme, šta kaže semafor. 7.23 je preostalo vreme do kraja kviza. Imate još vremena. Osvojena suma u prostoriji 30.000 dinara. I pet koraka napred, četiri nazad, opet birate da li vrata levo ili desno, a Labirint će samo odlučiti da li će da vas pusti dalje ili ne. Levo. Levo, ipak levo. Dobro, u redu, vidimo šta kaže Labirint. Levo su prava vrata, srećno. Hvala. Idemo dalje, gospodine Bosniću, još tri koraka do izlaska iz Labirinta. U redu, 7 minuta 23 sekunde je preostalo vreme. Osvojena suma 200.000 dinara. Pazite, dve tačkice, crvene, vodite računa, još jedna i nemate onda pravo više da pogrešite. Jasno. Dobro, možemo dalje? Može. Da vidimo pitanje.
Da. Lepo vreme, lepa muzika, večna muzika. Ali uvek smo se mi pitali da li plava ili crna, ali to verovatno nije pitanje, nego pitanje je sledeće. Koliko godina ima devojka iz pesme? Pod A 16 ili pod B 17? Vreme. Dancing Queen. Tako je. Dancing Queen. Možete i da zapevate ako znate tekst pesme. Svakako sam pitanja očekivao, ali svaka čast onome ko sastavlja. A mislili ste da će biti plave ili crne? Pa da. Pa i ja sam isto mislio da. 16. A? 16. Da li je to tačan odgovor? Ne. 17. 17. Eto odgovora, dobro. Da. Eto odgovora odmah za sve one gledalce koji prate, a ne žele odmah da napuste kviz, Labirint i da pogledaju pesmu na YouTube-u. Dobro, ajmo da vidimo sledeće pitanje koje glasi. Šta bi sad pitanje moglo da bude? Da nije možda bitka. Ajmo da vidimo pitanje za 20.000 dinara koje glasi. Koje godine je ABBA pobedila na Euroviziji? Pod A 72., pod B 74., pod V 75. ili pod G 78. godine? Vreme sad. Čim se ne sećam, a trebalo bi da se sećam 78. godine, to sam već bio dovoljno veliki da se sećam. Što znači da nije 78. Da nije 78. Dobro, eliminacija. Ajmo nekako dalje. Mi je 72. suviše rano. Pa bih se dvoumio između 74. i 75. Pa moram da priznam da baš onako taktički lepo razmišljate. 5 minuta, 50 sekundi do kraja učešće u kvizu Labirint. Da, kratko. Sad vi treba da se odlučite između te dve godine koje ste rekli. Recimo, 1975. Pod B. Jeste sigurni? Je li vam se rodio neko 75. Ili imate, ono, sećate se nešto što se desilo te godine? Pa, 75. Ne, već su ljudi bili na mesecu. Pa čim imamo dilemu, znači, ali jednom sam već na taj način popravio rezultat. 1974. Pod B. Baš konačan odgovor. Konačan. Te godine je ABBA pobedila na Euroviziji, to je tačan odgovor. Bravo, gospodine Bosniću. Bravo, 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 bravo. Idemo na poslednje pitanje. Treće pitanje u ovom nivou. Izgleda da je tvorac Labirinta fan grupe ABBA. S pravom, tako je. Da vidimo pitanje, interesuje me pitanje. A ono glasi. Šta označava ime grupe ABBA? Vreme sad. Ja mislim da označava početna slova imena članova grupe. I to je tačan odgovor. Tako je. Bravo, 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 gospodine Bosniću. Bravo, bravo, bravo. Fenomenalno. Evo, to i potvrđujemo. Duše da ste dobili ovakvu pomoć, a da niste znali odgovor, ja mislim da bi teško rešili. U svakom slučaju, bravo,
Molim vrata da se otvore. Izvolite desno, srećno. Gospodine Bosniću, pravo da vam kažem, ja kad bi se sad nalazio na vašem mestu, ne bi znao gde da gledam, znate. Jel očigledno da ste na pravo mesto, tamo gde bi voleo svaki Srbin da bude, a to je Trezor. Baj patka. Da. Da, da, pravo ste. Da vidimo vreme, 5.03, 250.000 dinara, još dva koraka od izlaska iz lavirinta, lepo, lepo, lepo. Tu je keš, kao što možete da vidite, blizu su pare. Hoćemo da se igramo malo? Hoćemo. Ajmo da vidimo prvo pitanje. Dobroveče. Moje ime je Đorđe Vajfert, industrijalac i najpoznatiji guverner Narodne banke Srbije. Večeras pričamo o novcu, jer znam da sam veoma omiljen među ljudima, posebno kada u buđelarima imaju novčanice sa mojim likom. Prvo pitanje za večeras glasi. Kada je dinar kao moneta uveden u Srbiji? 1873. 1853. Vreme sad. Dva ponuđena odgovora. Jedan je pravi, naravno. Da, da. Kneževina Srbija je uvela za vreme... ...1873. godine. Je konačan odgovor. Konačan odgovor. I to je tačan odgovor, bravo! Dinar je uveden kao moneta u Srbiji 12. decembra 1873. godine na inicijativu tadašnjeg ministra financija Čedomira Mijatovića. Od zlata su kovani apoeni od 10 i 20 dinara, a srebrni su bili od 5, 2, 1 i pola dinara. U Evropi su zlatni novčići od 20 dinara bili poznati pod nazivom Milan d'Or. Srbija nije jedina država koja koristi dinar kao zvaničnu valutu. Koja od navedenih država koristi dinar kao zvaničnu monetu? Saudijska Arabija, Bahrein, Katar, Egipat. Vreme sad. Znači, mi smo jedini koji koristimo dinar. Ko još koristi? Znam da ga koristi Kuvajt, ali on nije ponuđen. Egipat nije. Egipatska funta. Znači, sistem eliminacije ponovo. Koje ulje, s koga odbacujete sad sistemom eliminacije? Pa, prvog koga bi sledećeg odbacio jeste Saudijska Arabija. Ne znam zašto, ali čini mi se da nije. Ne znam tačno kako se oni zovu. Kako se zove njihova moneta. Ostaje mi Katar i Bahrein. Ne znam zašto me vuče, ali vuče me prema Kataru, pod V. Konačan odgovor. Vaš konačan odgovor je Katar. Da li je to tačan odgovor? Ne. Bahrein je tačan odgovor. Gospodine Vajfert? Bahrein je jedna od mnogih država koje koriste dinar kao svoju monetu. Zajedno sa Alžirom, Tunisom, Irakom, Jordanom i Kuvajtom. Bahreinski dinar je druga po jačini valuta, odmah iza kuvajtskog dinara. Kada smo već kod jačine valuta, Jugoslavija iz perioda od 1992. do 1994. godine drži visoko treće mesto na svetskoj listi hiperinflacija. Na drugom mestu je Zimbabve. A koja država je neslavni rekorder u visini hiperinflacije? Vreme je sad. Mislim da se radi o Nemačkoj. Recite mi, zbog čega Nemačka baš? Zato što je u Nemačkoj pre dolaska nacionalsocijalista na vlast i Hitlera novac se nosio u cegerima i u korpama i u džakovima kako bi se kupile prehrambene namirnice. I svakodnevna inflacija je, ja mislim, bila najveća u toku istorije. Da li znate još neku zemlju gde se nosio novac u džakovima, cegerima,
Pazite na vreme, 3:03. A da nije naša zemlja. Da, da. Mada smo i mi bili rekorderi. Bolje da ne gubim vreme, neka ostane Nemačka. Neka ostane Nemačka. Dobro, vaš konačan odgovor Nemačka. Tačan odgovor je Mađarska, nažalost. Da. U pitanju je Mađarska. U periodu od avgusta 1945. do jula 1946. godine zabeležena je najveća hiperinflacija na svetu, a promene cena dešavale su se na svakih 15 časova. Želim vam prijatno veče i da osvojite što više dinara. Dobro, sad, gospodine Vajferc, hvala najlepše. Situacija je takva da je preostalo vreme 2:45, to me zabrinjava. Da. Osvojena suma u ovoj prostoriji je samo 10.000 dinara, što znači da se otvaraju samo jedna crvena vrata i da dalje tapkate u mestu, ali jasne. Pogledajte dole, dva koraka do izlaska iz lavirinta, dve crvene tačke, bit će i tri. Jasne. Sve u svemu, jedna napeta situacija, ali dobro, zato igramo i osmišljen novi kviz i vi ste dobro rekli, igramo se. Molim, otvorite crvena vrata. U isti nivo se vraćate. Tako je. Evo nas ponovo, Stanko, gde se sada nalazite? Šuma. Šuma, dobro. Neki roštilj tamo ili neka vatra se priparila, što se meni čini? Pa, kada bi zanemarili pušku, skoro da je prvomajski uranak. Idemo odmah na pitanje, može? Može, može. Idemo na prvo pitanje. Može. Dobroveče svim drugovima i drugaricama. Moje ime je Davorjanka Paunović, ratna sekretarica i nevenčana supruga druga Tita. Od Tita sam bila mlađa 28 godina, pa su mnogi ljubavi između Skojevke i generalnog sekretara Komunističke partije Jugoslavije tretirali kao zabranjen. On je u to vreme bio sa Hertom Haas, Slovenkom, sa kojim je imao kog sina? Žarka? Mišu? Vreme sad. Žarko je sa Ruskinjom, Miša, pod B. Pod B, Miša. To je tačan odgovor. Bravo. Bio je to Miša, koji je rođen ratne 1941. godine, a od ustaškog noža njega i njegovu majku Hertu sačuvao je Vladimir Velebit. Tito je za života imao 5 supruga, od kojih je sa 3 bio zvanično u braku. Koja od navedenih žena nije bila zvanična supruga Josipa Broza? Pod A. Ana Kenig. Pod B. Pelagija Belousova. Pod V. Herta Haas. Pod G, Jovanka Budisavljević. Vreme sad. Jovanka je bila zvanična supruga. Dobro. Pelagija Belousova je bila zvanična supruga. Dobro. Ana Kenning ili Herta Haas. Žurimo pod V, Herta Haas. Herta Haas, obeležite. To je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Bila je to malo pre pomenuta Herta Haas, koja baš kao i ja nije bila u zvaničnom braku sa drugom Titom. Smrt nas je razdvojila, ali je Tito insistirao da budem sahranjen u okviru kompleksa Belog dvora, kako bih mu bila blizu. Dok sam radila u glavnom štabu, dobila sam konspirativno ime po kome sam bila poznata. Jer znate o kom imenu je reč? Kako je bilo konspirativno ime Davorjanke Paunović? Vreme, sat. Zdenka. Zdenka! Zdenka, to je tačan odgovor, kao i stopa. Bravo, bravo, bravo. Zvali su me Zdenka Horvat, a moja porodica Dara ili Darica. Vama želim mnogo sreće u nastavku takmičenja. Doviđenja. Hvala najlepše, hvala, hvala. Očigledno, Stanko, da vama odgovara kad imate neki presing, kad imate na leđima neki teret, jel da? To je ona, relativnost vremena. Što niste rekli, odmah smo mogli da vas ubrzamo na početku kviza, tako da bi bilo kao i stopa, kao što ste sada uradili. Ali masa puta ubrzanje, ne znam koliko bi... Pa ne bi da ulazimo to, ali vi izlete i dalje kao jedan momak koji imaš, koji je godište 69. kao i ja. Ajmo da pogledamo semafor. Semafor kaže, preostalo vreme 2:21, odlično ste bili ovde, bili ste brzi. Osvojena suma u prostoriji 60.000 dinara, što znači otvaraju se
bezbedno jedna zelena vrata, koje su prava vrata koje će se odvesti u sledeći nivo. Srećno! Hvala. Stanko, dobrodošli u pretposlednji nivo. Samo jedan korak vas deli do tvorca lavirinta. Kao što znate, ne smete da pogrešite. Morate da budete koncentrisani maksimalno. Obratite pažnju na vreme. 2:21. 2:21 je preostala za učešće u lavirintu. Jasno. Dajte da vidimo prvo pitanje. Pitanje glasi, koja od ova dva detalja je deo slike? Pod A ili pod B? Vreme sad. Pod A. Pod A. Patkica pod A. Bravo, to je tačan odgovor. 10.000 dinara. Idemo dalje. Pitanje broj 2 u igronici glasi. Koja figura počinje niz? Da li pod A, pod B, pod V ili pod G? Vreme sad. Počinje, znači, nepopunjen kvadrat. Morate da kažete koje slovo. Koje slovo? Pod G. G. Da li je to tačan odgovor? To je tačan odgovor, tako je. Idemo dalje, da vidimo sledeće i poslednje, treće pitanje u igronici, a ono glasi. Koja reč povezuje ove četiri slike? Vreme sad. Koja reč? Šta vidimo, odnosno šta vidite na slici? Prva je... Jež. Dobro. Oficir sa sabljom. Lonac i gljiva. Sve imaju... Ove tri zadnje imaju dršku. Jež nema dršku. Prve dve imaju oštrinu. Ova šerpa, šta ste rekli, ovaj... Lonac. Lonac, metalni, šerpa, šta li je? Gde bi on mogo da ide? Kako bi to trebalo da ide? Šta bi trebalo da ide? Pa, na vatru, na... Čiji je vojnik ovaj? Američki vojnik. Američki vojnik koji... Minut jedan, pazite na vreme. Pozdravlja. Reč koja bi sve spojila je rec... Brzo recite, ili dalje recite? Dalje. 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 Marinac, da. On je poznat. Po čemu je Marinac poznat? Da, da je. Po čemu? Po frizuri. Kratkoj frizuri. Da, da, ješ. Šišimo se na šerpu, ili tako? Da. Idemo dalje, žurimo dalje. 52 sekunde. Nije sve rešeno. Idemo levo ili desno. Situacija je sledeća, gospodine Bosniću. Osvojili ste u ovom nivou 30.000 dinara. Preostalo vreme je 52 sekunde. Što znači sve u vašim rukama. Opet birate jedna od dvoje vrata, da li levo ili desno. Ako izaberete pogrešna vrata, vi ste završili učešće u kvizu Lavirint i vi ćete biti večno zaključani u Lavirintu. Ajte onda da ostanemo dosledni levom, pa onda biram leva vrata i zahvaljujem se svima. Ajde, kud puklo da puklo, leva vrata, da li su prava ili nisu? Prava su vrata, još 52 sekunde produžavamo život. Napred, napred, napred. Napred. Brzo, brzo. Gospodine Bosniću, dobrodošli u poslednji, sedmi nivo. Kao što možete da vidite, niste sami u studiju. Jasno. Ovaj gospodin ispred vas, uskoro ćete ga vidjeti, a i publika je... Gentleman. Jeste, gentleman. On je inače tvorac Lavirinta, Uroš Petrović. Častni. Takođe. I od njega dosta zavisi da li ćete vi otići iz studija sa 350.000 dinara ili ćete ostati zarobljeni u Lavirintu. Pazite, imate samo 52 sekunde, što znači da će biti izuzetno napeto, a ovoga trenutka reč ima tvorac Lavirinta, Uroš Petrović. Čestitam na prolasku. Hvala. Ovde. Bilo je jako napeto, ali ostalo nam je vrlo malo vremena. A moja pitanja nisu laka. Na njih neće moći da odgovori niko odmah. Ali probajte, na sve načine.
Pitanje se tiče Bele kuće, veoma poznate zgrade u Vašingtonu. Jasno. Važan podatak o toj građevini Jasno. Iznosi 1600. Koji podatak to može biti? Vreme sad. Da li se radi o broju soba? Odlična ideja, broj soba, ali nema ih toliko. Da li se radi o broju prozora? Ne, nije ni broj prozora. Da li se radi o... Da li se radi o... Malo od arhitekture se sklonite, ne, nije... Da se sklonimo od arhitekture. Da li se Važan radi podatak. O broju, eventualno, ljudi koji se... Koji su zaposleni. Koji su zaposleni. 30 ljudi. Odlična ideja, ali nije. Da. Važan podatak stoji odmah ispod... Da li se možda radi nešto u vezi sa osnivanjem Sjedinjenih Američkih Država? Odlična ideja, ali nije toliko daleko. Da li se... Deset. Da li Važan podatak, dakle, odmah ispod Bela kuća. Kapitol. Da li se radi o možda... O... Nažalost, Stanko nije uspeo da odgovori na pitanje. Ostaće ovde zauvek u labirintu. A tačan odgovor glasi, za koji očigledno nije imao dovoljno vremena, da je 1600 kućni broj Bele kuće. Ona se nalazi u aveniji Pensilvanija, broj 1600. Gospodin Bosnić je osvojio 350.000 dinara. Ali on te pare nikad neće vidjeti, jer ne može da ih iznese iz labirinta. 1600 je broj koji će pamtiti ceo život, ali samo u zidinama labirinta. Ko će biti sledeći takmičar? Ko će pobediti labirint? To se ja pitam. Verovatno se pitate i vi. Vidimo se za 7 dana. Ovo je bio kviz na RTS-u Labirint. Do gledanja. Prijetno! U Žiči. Da li je to konačan odgovor? Ne mogu da otežem dalje. Žiči. Dobro. A da vas pitam, da li ste nekad bili u crkvi Svetog Marka u Beogradu? Verovatno jeste. Jeste. I sad ste svesni toga da se tamo nalaze mošti cara Dušana? Jeste. Dobro, ajmo da vidimo šta kaže vreme, šta kaže semafor. 7.23 je preostalo vreme do kraja kviza, imate još vremena. Osvojena suma u prostoriji 30.000 dinara. I pet koraka napred, četiri nazad, opet birate da li vrata levo ili desno, a labirint će samo odlučiti da li će da vas pusti dalje ili ne. Levo. Levo, ipak levo. Dobro, u redu, da vidimo šta kaže labirint. Levo su prava vrata, srećno. Hvala. Idemo dalje, gospodine Bosniću, još tri koraka do izlaska iz labirinta. U redu, 7 minuta 23 sekunde je preostalo vreme. Osvojena suma 200.000 dinara. Pazite, dve tačkice, crvene, vodite računa, još jedna i nemate onda pravo više da pogrešite. Jasno. Dobro, možemo dalje? Može. Da vidimo pitanje. Da, lepo vreme, lepa muzika, večna muzika, ali uvek smo se mi pitali da li plava ili crna, ali to verovatno nije pitanje, nego pitanje je sledeće.
Koliko godina ima devojka iz pesme? Pod A 16 ili pod B 17? Vreme. Dancing Queen. Tako je. Dancing Queen. Možete i da zapevate ako znate tekst pesme. Svakako sam pitanje očekio, ali ovo... Svaka čast ono ko sastavlja. A mislili ste da će biti plave ili crne? Pa da. Pa i ja sam isto mislio da. 16. A. 16. Da li je to tačan odgovor? Ne. 17. 17. Eto odgovora. Eto odgovora. Dobro. Da. Eto odgovora odmah za sve one gledalce koji prate, a ne žele odmah da napuste kviz, labirint i da pogledaju pesmu na YouTube-u. Dobro, ajmo da vidimo sledeće pitanje koje glasi. Šta bi sad pitanje moglo da bude? Da nije možda bitka. Ajmo da vidimo. Ajmo da vidimo pitanje za 20.000 dinara koje glasi. Koje godine je ABBA pobedila na Euroviziji? Pod A 72., pod B 74., pod V 75. ili pod G 78. godine? Vreme sad. Čim se ne sećam, a trebalo bi da se sećam 78. godine, to sam već bio dovoljno veliki da se sećam. Što znači da nije 78. Da nije 78. Dobro, eliminacija. Znači, nekako mi je 72. suviše rano. Pa bih se dvoumio između 74. i 75. Pa moram da priznam da baš onako taktički lepo razmišljate. 5 minuta, 50 sekundi do kraja učešće u kvizu Labirint. Da, kratko. Sad vi treba da se odlučite između te dve godine koje ste rekli. Recimo, 1975. Pod B. Ja se, jeste sigurni? Je li on se rodio neko 75. Ili imate, ono, sećate se nešto što se desilo te godine? Pa, 75. Ne, već su ljudi bili na mesecu. Pa, čim imamo dilemu, znači, ali jednom sam već, na taj način popravio rezultat 1974. pod B. Baš konačan odgovor. Konačan. Te godine je ABBA pobedila na Euroviziji, to je tačan odgovor. Bravo, gospodine Bosniću. Bravo, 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 bravo. Idemo na poslednje pitanje. Treće pitanje u ovom nivou. Izgleda da je tvorac Labirinta fan grupe ABBA. S pravom, tako je. Da vidimo pitanje, interesuje me pitanje. A ono glasi. Šta označava ime grupe ABBA? Vreme sad. Ja mislim da označava početna slova imena članova grupe. I to je tačan odgovor. Tako je. Bravo, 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 gospodine Bosniću. Bravo, bravo, bravo. Fenomenalno. Evo, to i potvrđujemo. Duže da ste dobili ovakvu pomoć, a da niste znali odgovor, ja mislim da bi teško rešili. U svakom slučaju, bravo, molim vrata da se otvore. Izvolite desno, srećno.
gospodine Bosniću, pravo da vam kažem, ja kad bi se sad nalazio na vašem mestu, ne bi znao gde da gledam, znate. Jel očigledno da ste na pravo mesto, tamo gde bi volao svaki Srbin da bude, a to je Trezor. Baj patka. Da. Da. Da, upravo ste. Da vidimo vreme, 5.03, 250.000 dinara, još dva koraka od izlaska iz lavirinta, lepo, lepo, lepo. Tu je keš, kao što možete da vidite, blizu su pare. Hoćemo da se igramo malo? Hoćemo. Ajmo da vidimo prvo pitanje. Dobroveče. Moje ime je Đorđe Vajfert, industrijalac i najpoznatiji guverner Narodne banke Srbije. Večeras pričamo o novcu, jer znam da sam veoma omiljen među ljudima, posebno kada u buđelarima imaju novčanice sa mojim likom. Prvo pitanje za večeras glasi. Kada je dinar kao moneta uveden u Srbiji? 1873. 1853. Vreme sat. Dva ponuđena odgovora. Jedan je pravi, naravno. Da, da. Kneževina Srbija je uvela za vreme ...1873. godine. Je konačan odgovor. Konačan odgovor. I to je tačan odgovor, bravo! Dinar je uveden kao moneta u Srbiji 12. decembra 1873. godine, na inicijativu tadašnjeg ministra. Jeste sigurni da li je taj film? Pretpostavljam. Pazite, otac na službenom putu, dom za vešanje. Kanski pobednici. Ostaću pri odgovoru. I vaš konačan odgovor je... Sećaš li se Dolly Bell? Sećaš li se Dolly Bell? Nažalost, to je netačan odgovor. Tačan odgovor je Arizona Dream. Dobro. Inače, nisu u pitanju nagrade, nego su redosledi snimanja, odnosno redosledi filmova koje je Kusturica snimao. Dobro. Znači, jedna crvena vrata se otvaraju. I ostajete u istom nivou. Izvolite, krenite. Hvala. Malo ste zalutili, gospodine Bosniću, ali nadam se da ćete uspeti posle ovog nivoa, odnosno posle tačnih odgovora, da pronađete prava vrata i da nastavite dalje do pravog izlaza. Možemo da čujemo pitanje? Može. Slušamo. Dobro veče. Ja sam Srđan Jovanović, glumac, stand-up komičar i autor serijala Glavom kroz zid. Jedna naša epizoda bavi se temom penzija i kako doći do nje. S obzirom da se starosna granica za odlazak u penziju stalno povećava, uvode se neka nova pravila, možda za koju godinu bude i test, ko uspe da iščupa kašičicu iz pudinga, ta je radno sposoban. Mene zanima, sa koliko godina muškarci u Srbiji odlaze u penziju? Sa 65 godina ili sa 68 godina? Vreme sad. Kako vi stojite sa pudingom? Sa pudingom dosta loše, više sam zasutlijaš. Znam da je nešto zakonodavstvo menjano, ali reći ću pod B, 68. 68. Nažalost, to je netačan odgovor, 65 godina. Tačan odgovor je 65 godina. Lepo. Samo nemojte dugo da razmišljate, jer granica može da se pomeri dok vi smislite šta je tačno. Idemo na ono od čega se živi, a to je privlačenje stranog kapitala u obliku dragih nam stranih turista. Eto, vole ljudi da dođu ovde da se provedu Buča, Exit, Roštilj i tako dalje, a i mi smo dobri domaćini. Prvo kad oni dođu, naučimo ih lepo naše psovke, da ljudi razumeju šta im govorimo. Pitanje glasi, koliko stranih turista je prošle godine posetilo Srbiju? Njih 56, 560.000, 848.932 ili 1.030.000. Kako stojite sa ovom granom, gospodine Bosniću? Zaista nisam čitao
oficijalne statistike. Pa dobro, mi smo, morate priznati, ovako zemlja gde ima šta da se vidi, je li tako? Da, samim tim otpada po da. Znači, nije samo Exit ili Guča, imamo mi tu još nekih planina, je li tako? Mislim da bih čuo podatak da smo prešli milion, da bi to malo više odjeknulo. Dvoumim se između B i V, pa onda, verujući u našu zemlju i voleći je, onda naginjem ka većoj brojci od 848.932. A mislite da bi se negde onako čulo da je posetilo preko miliona? Mislio sam da bi to bilo više u medijima eksponirano. Ali eto, pogrešio. Tačan odgovor je 1.030.000. Sjajno, pošto ta cifra raste iz dana u dan, znači privlačimo te ljude. Mi smo krenuli, takvi kakvi jesmo, ka Evropskoj uniji. Što je lepo, to je naš cilj, idemo tamo. Doduše, taj put traje malo duže. Traje ko Gospodar prstenova sva tri dela zajedno, ali izdržat ćemo, jel? Pitanje, koliko Evropska unija ima zemalja članica? Bez ponuđenih odgovora, vreme sat. 27. Kao i stopa ste to rekli. Ste sigurni? Da. Da li ste sigurni? Da. Aj, pokušajte još jednom da saberete. Sad ste me. Verovatno ste čuli negde podatak da je 27, jel da? Istog... Negde sam čuo, ili treba da uđe 27 ili 27. O, Bože. Eto, to je bila mala pomoć od mene. 28. 28. E, to je vaš konačan odgovor. I to je tačan odgovor. Hvala. Tačan odgovor je 28 zemalja, članica Evropske unije. Zajedno sa Hrvatskom, koja je poslednja koja je ušla. A mi smo na tom putu. Samo što nismo. Evo, do kraja ovog kviza, ma dok izađete iz lavirinta, mi smo verovatno već u Evropi. Hvala Srđane, ali ja bih voleo da, naš Stanko izađe pre nego što mi uđemo u Evropsku uniju, jer ipak, da. E, dobro, Stanko, 30.000 dinara ste osvojili u ovom nivou, u ovoj prostoriji. 11 minuta 51 sekunda je vreme preostalo do izlaska iz lavirinta, znači imate još vremena. Crveni se samo jedna tačkica, nije strašno. Sad trebalo bi da izaberete da li levo ili desno. Pa ostaću veran levoj strani. Da vidimo šta kaže lavirint. To su prava vrata. Dobar izbor, izvolite, idemo u sledeći krug. Dobrodošli dalje, Stanko. Sad ste na pravom putu, lepo, fino. Aha. Nadam se da se ovako sad i prijatnije osjećate, sigurnije. Pa, jeste. Bio sam se za trenutak prepao da će ipak Minotaur da, odradi posao. Da se pojavi negde. Dobro, 11.51, preostalo vreme, osvojena suma za sada 90.000 dinara. Jel možemo dalje? Možemo. Možemo, idemo dalje. Ajmo na sledeće pitanje. Hola! Moje ime je Don Čiko Felipe Caetano Lopez Martinez i Gonzales, ali možeš me zvati Čiko. Rođen sam 1961. godine kao strip, junak i verni prijatelj Zagora Teneja. U prevodu sa jezika starosedelaca Amerike, njegovo ime znači duh koji hoda, duh sa sekirom. Vreme sad. A, duh koji hoda. Jeste prelistavali malo te stripove? Da, bilo je tu i problema sa mojom majkom, koja je insistirala da se više bavim školom. Pa možda da ste nju slušali, možda bi odgovor bio i drugačiji. A? Duh sa sekirom je tačan odgovor. Inače, duh koji hoda, ako se ne varam, to je bio fantom. Zagor Teney je duh sa sekirom, a poznat je i kao gospodar Darkwooda, oblasti u Severnoj Americi, kod velikih jezera. Moram nešto da pojedem. A dok ja žvaćem, ti mi reci kako glasi pravo ime Zagora Teneja. Patrick Weidling, Janik Lerok,
Marti Žak, Kit Carlson. Vreme sad. Pod G nije. Kit Carlson nije. Dobro. Sistem eliminacije, sviđa mi se to. Šta još vam nije blisko? Pa recimo da ne bih rekao da je slovenskog porekla, pa bih odbacio Janika. Dobro. I onda mi ostaje Marti Žak i Patrick Wilding. Mada ovaj Janik Leroc po meni bi trebao da bude Francus, ali dobro. Aha, da. Marti Žak, šta ste rekli? Marti Žak i ne znam, pa je ovaj jedino vuče na anglosaksonca. Po da, pa ću se opredeliti za Patrika Wildinga. Obeležite po da. To je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Pravo ime moga velikog prijatelja je Patrick Wildling, a omiljena uzrečica mu je hiljadu mu bubnjeva Darkwooda. A kakav bih Meksikanac bio da ne volim da jedem i da ja nemam svoju uzrečicu? Dobro se zamisli, kako glasi moja uzrečica? Bez pomoći, vreme je krenulo. Kako glasi Čikova uzrečica? Karamba i karambita. Karamba i karambita. Tako je, to je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Karamba i karambita. To je moja omiljena uzrečica. Ja sad odoh da završim sa jelom. A ti, ako želiš da imaš ovakav stomačić i da nešto pojedeš, pronađi put iz lavirinta. Adios. Adios. Adios, amigo. Da, da. Dobro. Lep stomačić. U stvari, lepa pitanja. Lepa pitanja. Ajmo da vidimo kakav im je skor posle ovog kruga. 10 minuta, 58 sekundi do kraja. Osvojena suma u prostoriji 50.000 dinara. Divno, lepo, fino, lepršavo. Što znači, otvaraju se samo jedna pozitivna zelena vrata u kojima ćete vi krenuti. Stanko, srećno. Hvala. Izvolite. Dobrodošli dalje, Stanko. Još 4 koraka do izlaska iz lavirinta. Ajmo da vidimo, da prizovemo prvo pitanje. Dobroveč, ja sam Sandra Perović, novinar i filmski kritičar Radio Televizije Srbije. Pogađate, pričamo o pokretnim slikama. Više od 8 decenija Američka filmska akademija dodeljuje najprestižnije filmske nagrade na svetu, najboljim ostvarenjima, njihovim stvaraocima i protagonistima. Dodelu prati glamurozni defile poznatih reditelja, glumaca i producenata na slavnom crvenom tepihu na Beverly Hillsu. Nagrada koju Akademija tradicionalno dodeljuje svake godine zove se Zlatni globus, Oskar. Vreme sad. Pod B, Oskar. Oskar, kaže Stanko, i to je tačan odgovor. Naravno, najprestižnija filmska nagrada na svetu još uvek je Oskar. Dodeljuje se od 1929. godine i mnoge slavne glumice su u dugoj istoriji nagrada Američke filmske akademije osvajale zlatnu statuetu. Međutim, samo je jedna velika zvezda u istoriji Oskara apsolutna rekorderka po broju nominacija za ovu laskavu nagradu. Ima ih ukupno 18. O kojoj holivudskoj divi je reč? Judi Dench, Elizabeth Taylor, Meryl Streep, Sharon Stone. Vreme je sad. Odbacio bih znači, Sharon Stone. Znači, sistem eliminacije u redu. Što, ne sviđam se Sharon Stone? Ne, daleko da zameram nešto njeno iz glumija, ali mislim da nije dosegla taj nivo da bude novinovana 18 puta. Iskreno da budem, više mi se sviđa njen izgled, ali ako ste vi rekli gluma, u redu. Da, na to sam mislim. Ovo što sam ja rekao, dobro, sviđa mi se to, idemo dalje. Dvoumim se između Liz Taylor i Meryl Streep. I onda ću se odlučiti prema ličnom afinitetu. Odlučit ću se pod V za Meryl Streep. Obeležite Meryl Streep. To je tačan odgovor. Meryl Streep je do sada osvojila 3 Oscara za filmove Kramer protiv Kramera, Sofijin izbor,
a 2012. za ulogu Margaret Thatcher u filmu Čelična lady. Ipak, nameće se pitanje, ko je osoba koja je osvojila najveći broj Oscara, ukupno 26 u istoriji dodala ove nagrade? Bez pomoći vreme sat. Znači, koja osoba je osvojila najveći broj Oscara, ukupno 26 u istoriji ove nagrade, pita vas koleginica. Mislim da se ne radi o glumcu. Pre bih rekao da je neko od filmskih trudbenika. Odlučit ću se, iskreno ne znam, odgovor za Hustona. Za Johna Hustona. Ali iskreno ne znam. Da li je to konačan odgovor? Voleo bih da mogu nešto približnije da kažem. Dvomim se između Hustona i Spielberga, ali bojim se da ni u jednom, ni u drugom slučaju nisam u pravu, pa eto, možda... Houston. Dobro, vi ste rekli Houston i to je vaš konačan odgovor, a kad bi se samo prisetili naše priče sa početka kviza Lavirinta i te crtene junake gde sam spominjao, ali nije bez razloga, Lavirint se igra od samog početka, od samog ulaska, Walt Disney. Da čujemo koleginicu. Walt Disney ima najviše osvojenih Oscara u istoriji. Dakle, osnivač kuće Walt Disney od 26 osvojenih nagrada Američke filmske akademije dobio je 4 počasne. Za kviz Lavirint, Sandra Perović. Hvala, Sandra. Fantastična pitanja, nešto smo i naučili i zahvaljujući i vama, gospodine Bosniću, ali pre svega odličnim pitanjima naše koleginice Sandre Perović. Dobro, da vidimo gde smo, šta smo. Očigledno ćemo opet 2 koraka napred, 1 nazad. Preostalo vreme 9 minuta, 15 sekundi. Imate još vremena, imate lagano, nemojte da žurite. Osvojena suma u prostoriji samo 30.000 dinara, što znači opet morate da se kockate ili igrate na sreću. Levo ili desno? Do sada je bilo levo, je li tako? Pa da, bilo je 2 puta levo i... Dva puta sam prošao. Teorija verotnoće bi me opovrgla i onda ću da kažem desno. Desno? Dobro, da vidimo da li će ta vrata biti prava. Ipak je trebalo levo. Izvolite desno. Hvala. Malo tapkate u mestu, gospodine Bosniću, nemate mnogo vremena, još 9 minuta i 15 sekundi predviđeno vreme za vašu učešću u kvizu Lavirint. Za sada osvojena suma 170.000 dinara, lepo to zvuči, ali treba je dovesti do samog kraja, bit će to mnogo više, ali idemo dalje. Prvo pitanje koje glasi. Ko je autor ove slike? Pod A, Uroš Predić ili pod B, Paja Jovanović? Vreme sad. Ovo pitanje vredi 10.000 dinara. Ovo je slika krunidba Dušanova. I... Bože, sad ću se osramotiti. Mislim da je uradio Uroš Predić. Htio sam da vam kažem da se nalazi u muzeju u Beogradu, a vi kažete da je vaš odgovor Uroš Predić. Da. Da li ste vi to sigurni ili razmišljate, pitam ja vas sad? Pa razmišljam. Da li ste bili u Narodnom muzeju? Nažalost, moram da priznam da nisam. Nisu ekskurzije vodile na tu stranu, dete sa sela. Ili je bio zatvoren zbog renoviranja? Da, mnogo mi liče i ovi likovi na seobu Paja Jovanovića. Ajde, igramo se. B, Paja Jovanović. To je vaš konačan? Konačan. Paja Jovanović. Tačan odgovor. U redu? U redu. Dobro. Idemo dalje. Idemo na sledeće pitanje. Sledeće pitanje glasi. U kom gradu je proglašen Dušanov zakonik? Pod A, u Prizrenu, B, Skoplju, V, Peći ili G, Nišu? Vreme sad.
Pa, u ovom slučaju je pod B, da skratimo u Skoplje, ali radi gledališta potrebno je reći da je tu proglašen drugi deo Dušanovog zakonika, a prvi je proglašen u gradu Seru. I mi smo večeras nešto i naučili. Zahvaljujući vama, gospodine Bosniću, to je tačan odgovor. Idemo dalje, još 20.000 dinara, za sada imate 30.000 dinara u ovom krugu i da vidimo koje je sledeće i poslednje pitanje u ovoj igronici, u ovom nivou. Pitanje glasi, u kojoj crkvi se nalaze mošti cara Dušana? Vreme sad. Mošti cara Dušana se nalaze u... Žiči. Dobro veče i dobrodošli u jedini kviz ili jedini labirint na svetu gde možete sresti glumce, rimske bogove, Šopena, Mozarta i mnoge druge važne ličnosti našeg čovečanstva. Ali što je najbolje u cijeloj priči, ti likovi mogu da vam postave i jedno ili više pitanja. Naravno, ako znate odgovor na ta pitanja, onda ste vi pobednik labirinta i otići ćete iz labirinta sa jednim velikim, velikim iskustvom i sa malo nešto keša. Ali ako ne znate, možete vrlo lako da ostanete zarobljeni u zidinama labirinta. Da li ste spremni za još jedan izazov? Jeste. Onda krećemo! Neko ko će pokušati da pobedi labirint, prvi takmičar večeras, Stanko Bosnić. Stanko, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo malo da se okrenemo bolje kamerama, čisto da vas se zapamte kod kuće, ako s kojim slučajem ostanete u zidima labirinta, čisto da vas imaju negde u nekom fajlu u glavi. Vi ste vrlo radoznao čovek, to ste negde pročitao. Šta kažete za sebe? Pa da, ja sam radoznao, otkako znam za sebe, od uvek sam voleo da čitam i gomilu nepotrebnih podataka sam skladištio. Sad koliko će to vredeti u labirintu? To ćemo da vidimo. Stanko, želimo da pobedite labirint i da izađete bogatiji, ako ništa drugo, samo znanje. Birite vrata levo ili desno? Pa, nekako mi je levo, bliže srcu. Znači, ova strana. Izvolite i srećno. Hvala. Gospodine Bosniću, dobroveče i dobrodošli u labirint. Dobroveče. Jedino komuniciramo preko kamere, to jest monitora, tako da niste sami, a ja vam držim palčeve da odete iz kviza kao pobednik. Hvala vam, Dejane. Pravila su sledeća. Svaka soba u labirintu ima tri pitanja. Tačan odgovor na pitanje ima svoju vrednost. 10.000 dinara, 20.000 dinara, 30.000 dinara. Maksimalna vrednost jedne sobe je 60.000 dinara. Ukoliko osvojite više od polovine maksimalne sume, to jest više od 30.000 dinara, labirint će vam pokazati pravi put. Ukoliko osvojite manje od 30.000 dinara, ostaćete na istom nivou, ali ćete zadržati osvojenu sumu novca u toj sobi. Ukoliko osvojite tačno 30.000 dinara, imaćete mogućnost da birate kroz koja vrata ćete proći. Jedna vas vode u sledeći nivo, dok će vas pogrešan odabir zadržati na istom nivou. Da li je to jasno? Kristalno. Kristalno, dobro. Onda kristalno možemo da krenemo. Publika iza mene je nestrpljiva da vidi vas, Stanka Bosnića, koji je prvi takmičar večeras u kvizu Labirint. Srećno! Hvala. Ja sam Kleopatra VII, poslednja žena faraon i vladarka Egipta. Za vreme moje vladavine Rim je bio na vrhuncu moći, a ja sam pokušavala Egiptu da povratim stari sjaj. Koji grad je bio prestonica Egipta za vreme moje vladavine? Pod A. Luksor. Pod B. Aleksandrija. Vreme sad. Ptolomejevići su vladali u pod B. Aleksandriji. Da li je to tačan odgovor? To je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Hvala. Aleksandrija je bila prestonica Egipta. A Cezar, prvi Rimljanin kog sam
počinila svojom lepotom. Pošto je pobedio u građanskom ratu Pompeja, došao je u Egipat i omogućio mi vladavinu. Drugi Rimljanin kog sam zavela bio je Marko Antonije. Sa njim sam se zajedno borila u jednoj bici, a da li znate protiv kog rimskog vojskovođa? Pod A, Lepidusa. Pod B, Oktavijana. Pod V, Krasusa. Pod G, Nerona. Vreme sad. Neron definitivno nije, on je došao nešto kasnije i voleo je da se bavi hrišćanima. Krasus takođe mislim da nije, on je nešto ranije. Moj odgovor je pod B, pod B, Oktavijana. Oktavijana, nekako i sigurno delujete kad ste rekli pod B, Oktavijana, da vidimo da li je to tačan odgovor. To je i tačan odgovor, bravo Stanko. Poraženi smo u velikoj pomorskoj bici kod Akcijuma od strane Oktavijana. Po povratku u Egipat, ne želeći da sačekam njegov triumfalni dolazak, izvršila sam samoubistvo, tako što sam gurnula ruku leglo zmije otrovnica. Mojom smrću završena je vladavina dinastije koja je ustanovljena još u vreme Aleksandra Makedonskog. Kako se zove dinastija kojoj sam pripadala? Vreme sad. Ovde nemate ponuđene odgovore. Da, kao što rekoh, Kleopatra je pripadala dinastiji koju je osnovao Ptolomej. Dakle, Ptolomejevići. Ili Ptolomeji. Ili Ptolomeji. To je tačan odgovor, tako je. Bravo, Stanko, bravo, bravo. Dinastiju Ptolomeja osnovao je Ptolomej, jedan od generala u vojsci Aleksandra Makedonskog. Muškim naslednicima davano ime Ptolomej, a ženskim je uobičajeno bilo Kleopatra. Vama želim da bez poraza pronađete izlaz iz lavirinta. Doviđenja. Doviđenja, Kleopatra. Dobro, odlični ste bili. Sva tri pitanja ste znali i odmah da potvrdimo. Osvojena suma u prostoriji je 60.000 dinara. Preostalo vreme, 14 minuta 32 sekunde. Samo 30, odnosno 28 sekundi ste potrošili na odgovore. Lepo, sve je to okej. Što znači da ovoga trenutka vam se otvaraju samo jedna zelena vrata. Da vidimo da li krećete levo ili desno. To je pravi put za izlazak iz lavirinta. Izvolite. Hvala. Evo vas dalje. Dobrodošli u ovaj nivo. Hvala. Kako se sada osjećate? Pa, dosta opušteno. Dobro, to mi se sviđa, to mi se sviđa, tako i treba. Ne delimo ovo sve klaustrofobično, ne? Ne. Vrlo je dobra forma i nisam uopšte, hoću da kažem, vrlo sam prijatno iznenađen, i radujem se nečemu ovako novom i vrlo svežim. Hvala najlepše, ali nemojte mnogo da se opuštate, pošto lavrint ne voli mnogo opuštene takmičare, jer u tom kontekstu ono vam puštaje verovatno i teža pitanja. Šalo na stranu, dobrodošli u igraonicu. Da li ste spremni? Jesam. Ajmo da krenemo odmah sa prvim pitanjem. Prvo pitanje glasi, koliko ovaca ili ovaca, ali bit će da je ovaca, ima na slici? Pod A 16 ili pod B 17. Vreme sad. E sad, gospodine Postiću, trebalo bi... 16. Vaša A. sokačala da izoštrite. Mislite da je 16? Hajde da brojimo. 17. Sporo broj. Ili ste prebrzi bili. Možete malo sporije, nema potrebe da žurite. Imate vremena. Još 14 minuta, 23 sekunde. Lagano, molim vas, lagano, nemojte da žurite. Idemo dalje. Drugo pitanje glasi. U kom klubu Saša Đorđević nije igrao? A. Olimpija Milano, B. Fortitudo, V. Scavolini ili pod G. Benetton Treviso. Vreme sad. Iskreno da vam kažem, na ovo pitanje ne znam odgovor. Loše stojite sa košarkom ili sa Đorđevićem? Đorđević je vrlo poštujem i ono što pogotovo sada radi, ali generalno sport nije mi jača strana, pa ću da kažem da je to pod B, Fortitudo. Fortitudo, pod B. Nažalost, to je netačan odgovor. Tačan odgovor je Benetton Treviso. Za sada ništa, dva pitanja ste pogrešili, da vidimo da li ćete znati treće pitanje koje vam donosi 30.000 dinara.
Pitanje glasi. Koji film Emira Kusturice nedostaje? Vreme sad. Šta vidite na ekranu? Otac na službenom putu, ili tako, Dom za vešanje, Underground. Koji film nedostaje? Sećaš li se Dolly Bell? Ministra financija Čedomira Mijatovića. Od zlata su kovani apoeni od 10 i 20 dinara, a srebrni su bili od 5, 2, 1 i pola dinara. U Evropi su zlatni novčići od 20 dinara bili poznati pod nazivom Milan Dor. Srbija nije jedina država koja koristi dinar kao zvaničnu valutu. Koja od navedenih država koristi dinar kao zvaničnu monetu? Saudijska Arabija, Bahrein, Katar, Egipat. Vreme sad. Znači, mi smo jedini koji koristimo dinar. Ko još koristi? Znam da ga koristi Kuvajt, ali on nije ponuđen. Egipat nije. Egipatska funta. Znači, sistem eliminacije ponovo. Ko je ulje? S koga odbacujete sad sistemom eliminacije? Prvog koga bi sledećeg odbacio jeste Saudijska Arabija. Ne znam zašto, ali čini mi se da nije. Ne znam tačno kako se oni zovu. Kako se zove njihova moneta. Ostaje mi Katar i Bahrein. Ne znam zašto me vuče, ali vuče me prema Kataru, pod V. Konačno. Vaš konačan odgovor je Katar. Da li je to tačan odgovor? Ne. Bahrein je tačan odgovor. Gospodine Vajfert? Bahrein je jedna od mnogih država koje koriste dinar kao svoju monetu. Zajedno sa Alžirom, Tunisom, Irakom, Jordanom i Kuvajtom. Bahreinski dinar je druga po jačini valuta, odmah iza kuvajtskog dinara. Kada smo već kod jačine valuta, Jugoslavija iz perioda od 1992. do 1994. godine drži visoko treće mesto na svetskoj listi hiperinflacije. Na drugom mestu je Zimbabve. A koja država je neslavni rekorder u visini hiperinflacije? Vreme je sad. Mislim da se radi o Nemačkoj. Recite mi, zbog čega Nemačka baš? Zato što je u Nemačkoj pre dolaska nacionalsocijalista na vlast i Hitlera novac se nosio u cegerima i u korpama i u džakovima kako bi se kupile prehrambene namirnice. I svakodnevna inflacija je, ja mislim, bila najveća u toku istorije. Da li znate još neku zemlju gde se nosilo donosio novac u džakovima, cegirima. Pazite na vreme, 3:03. A da nije naša zemlja? Da, da. Mada smo i mi bili rekorderi. Bolje da ne gubim vreme, neka ostane Nemačka. Neka ostane Nemačka, dobro. Vaš je konačan odgovor Nemačka. Tačan odgovor je Mađarska, nažalost. U pitanju je Mađarska. U periodu od avgusta 1945. do jula 1946. godine zabeležena je najveća hiperinflacija na svetu, a promene cena dešavale su se na svakih 15 časova. Želim vam prijatno veče i da osvojite što više dinara. Dobro, sad, gospodine Vajfert, hvala najlepše. Situacija je takva da je preostalo vreme 2.45, to me zabrinjava. Da. Osnovna suma u ovoj prostoriji je samo 10.000 dinara, što znači da se otvaraju samo jedna crvena vrata i da dalje tapkate u mestu, ali jasne. Pogledajte dole, dva koraka do izlaska iz lavirinta, dve crvene tačke, bit će i tri. Da. Sve u svemu jedna napeta situacija, ali dobro, zato igramo i osmišljen ovaj kviz i vi ste dobro rekli, igramo se. Molim, otvorite crvena vrata. U isti nivo se vraćate. Tako je. Evo nas ponovo, Stanko, gde se sada nalazite?
Šuma. Šuma, dobro. Neki roštilj tamo ili neka vatra se pripalila, što se meni čini? Pa, kada bi zanemarili pušku, skoro da je prvomajski uranak. Idemo odmah na pitanje, može? Može, može. Idemo na prvo pitanje. Može. Dobroveče svim drugovima i drugaricama. Moje ime je Davorjanka Paunović, ratna sekretarica i nevenčana supruga druga Tita. Od Tita sam bila mlađa 28 godina, pa su mnogi ljubavi između Skojevke i generalnog sekretara Komunističke partije Jugoslavije tretirali kao zabranjen. On je u to vreme bio sa Hertom Haas, Slovenkom, sa kojim je imao kog sina? Žarka? Mišu? Vreme sad. Žarko je sa Ruskinjom, Miša, pod B. Pod B, Miša. To je tačan odgovor. Bravo. Bio je to Miša, koji je rođen ratne 1941. godine, a od ustaškog noža njega i njegovu majku Hertu sačuvao je Vladimir Velebit. Tito je za života imao 5 supruga, od kojih je sa 3 bio zvanično u braku. Koja od navedenih žena nije bila zvanična supruga Josipa Broza? Pod A. Ana Kenig. Pod B. Pelagija Belousova. Pod V. Herta Haas. Pod G, Jovanka Budisavljević. Vreme sad. Jovanka je bila zvanična supruga. Dobro. Pelagija Belousova je bila zvanična supruga. Dobro. Ana Kenning ili Herta Haas. Žurimo pod V. Herta Haas. Herta Haas obeležite. To je tačan odgovor. Bravo, Stanko. Bila je to malo prepomenuta Herta Haas, koja, baš kao i ja, nije bila u zvaničnom braku sa drugom Titom. Smrt nas je razdvojila, ali je Tito insistirao da budem sahranjen u okviru kompleksa Belog dvora, kako bih mu bila blizu. Dok sam radila u glavnom štabu, dobila sam konspirativno ime po kome sam bila poznata. Jer znate o kom imenu je reč? Kako je bilo konspirativno ime Davorjanke Paunović? Vreme sad. Zdenka. Zdenka! Zdenka, to je tačan odgovor, kao i stopa. Bravo, bravo, bravo. Zvali su me Zdenka Horvat, a moja porodica Dara ili Darica. Vama želim mnogo sreće u nastavku takmičenja. Doviđenja. Hvala najlepše, hvala, hvala. Očigledno, Stanko, da vama odgovara kad imate neki presing, kad imate na leđima neki teret, jel da? To je ona, relativnost vremena. Što niste rekli, odmah smo mogli da vas ubrzamo na početku kviza, tako da bi bilo kao i stopa kao što ste sada uradili. Ali masa puta ubrzanje, ne znam koliko bi... Pa ne bi da ulazimo u to, ali vi izlete i dalje kao jedan momak koji imaš, koji je godište 69. kao i ja. Ajmo da pogledamo semafor. Semafor kaže, preostalo vreme 2.21. Odlično ste bili ovde, bili ste brzi. Osena suma u prostoriji 60.000 dinara, što znači otvaraju se... bezbedno jedna zelena vrata koja su prava vrata koja će se odvesti u sledeći nivo. Srećno! Hvala. Stanko, dobrodošli u pretposlednji nivo. Samo jedan korak vas deli do tvorca lavirinta. Kao što znate, ne smete da pogrešite. Morate da budete koncentrisani maksimalno. Obratite pažnju na vreme. 2.21. 2 minuta, 21 sekunda je preostala za učešće u lavirintu. Jasno. Dajte da vidimo prvo pitanje. Pitanje glasi. Koja od ova dva detalja je deo slike? Pod A ili pod B? Vreme sad. Pod A. Pod A. Patkica pod A. Bravo, to je tačan odgovor. 10.000 dinara. Idemo dalje. Pitanje broj 2 u igronici glasi. Koja figura počinje niz? Da li pod A, pod B, pod V ili pod G? Vreme sad. Počinje.